Dobro večer, poštovani gledalci, emisija Bez dlake na jeziku. Ja sam Milka Canić, tako me zovu, ali ja bih za sebe rekla sam Tito. A zašto? Zato što će raditi onako kako ja kažem u ovoj emisiji. Recimo, Nikola, ti ćeš sada najaviti goste. Dobroveče. Dobroveče i sa moje strane. Bila je to Milka Canić. Emisija Bez dlake na jeziku i ove nedelje sa vama i za vas polemiše o temama koje čine našu svakodnevnicu. Ove nedelje pričamo o reality formatima. Naši gosti su neki od učesnika istih, a imamo i gosta koji će nam svoje mišljenje o realitima izneti iz svoje perspektive kao gledaoca. Ja ću ih odmah predstaviti. Moj prvi gost večeras, to jest naš prvi gost večeras, je Suzana Bogdanović, pevačica i učesnica reality parova. Suzana, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došla. Dobroveče vama i gledalcima i naravno bolje vas našla. Suzana, kako je to učestvovati u jednom realitiju? Mislim, šta se promenilo nakon tvog učešća u realitiju? Pa nije se promenilo baš nešto preterano puno, ali ja sam imala sreću pa sam bila u jednom realitiju koji je onako, da kažem, dosta bogat reality. Nismo bili gladni, nije nam bilo hladno, provodili smo se, imali smo sve na dlanu, imali smo poslugu. Tako da uopšte ne mogu da se požalim, čak što više mogu da kažem da smo stvarno uživali tamo. Naš drugi gost večeras nije baš uživao u blagodetima neke raskoši. On je novinar bez dlake na jeziku. Saša Jovanović. Saša, dobroveče. Ćao, dobroveče vama i poštovanje ljudima koji ovo gledaju. Pa sad, ne bi se moglo reći da nisam uživao, zavisi šta je kome uživanje. Da? Meni je uživanje kada radim stvari koje volim, a ne bih bio tamo da nisam želeo i voleo da se pojavim, da probam nešto što je za mene bilo potpuno strano, a to je taj neki, nazovi, život na selu. I prosto imao sam prilike prvi put u životu da dodirnem kravu, mnogi koji se izdaju za Beograđane, su se rodili pored krave, ja na svu nesreću nisam, tako da imao sam prilike da upoznam tu neku pravu stranu, reality stranu života u Srbiji, onako kakav jeste i dan danas. Tako da u tom smislu mi je bilo super, a to da ja se recimo nikad ne bih menjao sa Suzanom da učestvujem u reality u kome imaš sve, ali fali ti nešto drugačije, nešto novo. Ja znam i za nju, a znam za sebe isto da je taj neki glamur, nazovi glamur, ili taj neki normalan život gde imaš onoliko koliko ti je dovoljno, ne sve, nego onoliko koliko ti treba da bi bio srećan i to i ona i ja imamo i bez realitija. Tako da mi ne bi bilo potrebno da ulazim da probam to, ovde sam uživao, zašto da ne? Uživao sam, koliko shvatam, uživali su i oni koji su gledali. Sad, da li je bilo potrebno da uživamo svi u tome, to je već druga tema, tome ćemo verovatno kasnije, ali mi je predobro bilo, meni uopšte predobro u životu. Dobro, ti si iskusio dva formata reality, bio si u Velikom bratu, ali tako? Da, bio sam u prvoj sezoni VIP Velikog brata, bio sam u toj prvoj sezoni Farme, ne znam šta još od prvih sezona planiraju, a da bude, kažem, nešto malo drugačije. Moguće ako budu pravili neke reality u kome će se naći ljudi, što ti kažeš, koji nemaju dlake na jeziku, pa da malo bezdlakavimo po realitima. Pa može da bude i u bunaru, može da bude i na Himalajima, nije nikakav problem. Ako u tom trenutku bude bilo da se uživa, ja ću otići, ja volim da uživam u životu. Treći gost emisije Bez dlake na jeziku je Zvezdan Lazić. Zvezdane, dobroveče. Dobroveče. Moram da ti se zahvalim. Znam da sam dugo čekala da pristaneš da gostuješ u ovakvom formatu emisije. Pa, postoji razlog, je li tako? Postoje razloga. Eto, ispošto sam da ispoštujem i vas i vašu emisiju, a i svoju pokojnu sestru. I zbog toga sam i došao i... Dobro, zamola bih režiju da pustimo link. I used to think I had the answers to everything, but now I know
Eto, svi smo pogledali ovaj prilog, posjetili smo se ko je Zorica Lazić. Tada su poginula još 2 dečka sa njom. Jedan iz Novog Sada, Zeka, i jedan iz Sarajeva, Emir, koji je vozio auto. Zvezdane, ti si rođeni brat Zoricin. Jesam. Posle 4 godine, reci mi kako je sada stanje u vašoj porodici. Znam da si bio u Norveškoj u to vreme. Znam da ste sagradili kuću, da su tvoji bili u izbjegličkom kampu, da ti se brat oženio skoro. Sada mi reci kako preživljavate uspomenu na Zoricu. Da li ono što si mi rekao pre emisije da vi želite da mislite da je ona tamo negde na onom svetu gde će vas dočekati kao i sve nas, da li vas to teši ili jednostavno eto pokušaj da nam kažeš, da nam dočaraš vaš osjećaj kompletne porodice. Pa ne bi mogao baš osjećaj kompletne porodice zato što svak to ima na svojoj duši. I majka, i otac, brat i ja. Da, razgovarala sam ti sa majkom. Ali nama je svima ona u srcu i mi se nadamo da, pošto nažalost, igrom slučajeva, nažalost, meni je umrla sestra koja je bila posle mene. Ona se zvala Zvezdana i ja sam jednom prilikom sanjao obe, i Zoricu i Zvezdanu, koja je ličila isto kao ja, i tako da ja se nadam da je i ona me čak što više zvala, bato dođe ovamo je bolje sve to. Međutim, mi verujemo da je njoj sada na tom svetu gde ćemo sve dok dana otići dobro i da je tamo srećna i srećna nego što je ovdje bila i tako da. Da, nešto što je nju karakterisao, to je predivan osmeh sa kojim je plenila i upoznala sam maltene celu tvoju porodicu i svi imate taj osmeh, pa bit će, eto vidiš, eto, drago mi je što se nasmeo. Reci mi, da li si pristalica realitija bez obzira što se desilo ovo sa tvojom sestrom? Pa bez obzira ovo što se desilo sa mojom sestrom, ja sam pristalica realitija jer to su serijali, emisije gde se mladi druže, gde se mladi upoznavaju. To im je maltene na neki način ulaz na mala vrata u jet set krugove i tako da... Dobro. Znači da potvrdimo samo da i gledalci čuju, Zvezdan misli da je to sudbina i da bi se to Zorici desilo svakako da se nalazila tada možda i u Americi ili bilo gde ili na ulici. Pa ćemo da sada popričamo još o nečemu. Naš kontakt je desio se pre jedno 3-4 godine, tako moji tvoji. Imao si želju da se snimi pesma na uspomenu za Zoricu i da je pevaju Saša ili Dejan Matić. Pristao je Saša, a kasnije i Dejan. Šta se desilo sa tobom kad si kontaktirao? Pa kada sam kontaktirao sam i Sašu, to jest zamenio sam telefone. Prvo sam kontaktirao Dejana, pa Sašu, pa onda Sašu, pa Dejana. Nedavno, mislim pre nekih 2 nedelje vidjeli smo se sa Dejanom Matićem u jednom klubu. I tako da on je obećao da će pesma u skorije vreme izaći, da će onda otpeva i da uzme neke delove teksta koje ste vi napisali, neke sam i tako da hoće on da otpeva i da ostane uspomena na nju. Večna uspomena. Dobro, ovom emisijom ćemo naterati Dejana Matića i Sašu Matića malo da razmisle. Zamola bih režiju da pusti demo snimak pesme. Još me dobri ljudi pitaju za tebe. Ludim, postajem i samom sebi stranac. Mlada ćeš mi Zoro ostati za uvek. A ja kada ti dođe bit ću starac. Trnova ružice, uspavana lepotice, još ne mirim se s tim da te nemam. Majčina dušice, me zimice, golubice, na večni bol me život sprema.
Jutro je bez sna, dan bez sunca. Jutro je bez sna, noć bez meseca. A novi dan samo novu tugu nosi. Prsti u vazduhu umesto u tvojoj kosi. Još čekam te ja, a znam da nećeš doći. I samo sećanje ulicom ovom će proći. I jedna sveća večno goreće u noći. Dragi gledaoci, u slučaju da se ne odazovu braća Matići, ja koja sam inače bez dlake na jeziku, ali ujedno i žena koja ispunjava svoje obećanje, evo premijerno ste čuli pesmu koja je posvećena Zvezdanovoj sestri i ako Bog da, vrlo brzo će biti realizovana i vidjet ćete u sklopu sa spotom na TV stanicama. Bila je ovo malo teža tema. A mi ćemo je sada malo razvedriti. Onako, čini mi se da je serijal Velikog brata, kada je krenuo u Srbiji, ne znam koje godine tačno, bio onako prvi reality koji je doneo takav format emitovanja našim kanalima. Sale, ti si bio jedan od prvih učesnika, znači povukao si nogu. Reci mi, šta misliš, šta je po tebi bilo, šta ti je bio motiv ulaska u jedan takav format? Da li novac, honorar, da li, ne znam, neka reklama? Znaš kako, ja sam do trenutka do tog momenta već uveliko bio čovjek koji je pisao neke stvari koje su bile prilično čitane. Oni koji su trebali da znaju ko sam, znali su. Znaš, ti tu imaš ljude koji te čitaju i ljude koji te gledaju. Bez želje da uvredim one koji me gledaju i koji me poznaju tako što su me gledali, i mnogo su mi draži oni koji su me čitali, koji me dalje čitaju, jer oni koji čitaju nemaju potrebe da gledaju. Pošto ono što gledaju uglavnom zaglupljuje, a ono što čitaju uglavnom pomaže da ne zaglupiš totalno. Moj motiv nije bio novac. Ja novca sam imao sasvim dovoljno od kad sam se rodio, što ne znači sam bio prebogat novcem, već dovoljno da mogu da trošim koliko ja hoću. A ja sam prilični potrošač, kod mene uvek imam nešto što bi sebi ili drugima želeo da poklonim. Smijem da ti ispravim? Da. Si imao. Imaš? Pa ne, uvek sam imao, imam i imaću, da. A to ti kaži. I imaću. Tako da novac nije bio drugo, ja sam znao da ne mogu pobedim tu, meni motiv nije bio da pobedim, a opet ako bi stavio na vagu da li mi je trebalo ili nije, po nekoj logici stvari mi nije bilo neophodno, pošto ta fama oko toga ko radi te kolumne je mnogo bila za svrsishodnije nego da se ja sad pojavim i kao kažem, pa to je on. Međutim, u tom trenutku, pošto se medijima ne bavim samo na način